Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpevica na kanalu Sarpi TV i odmah vam kažem, ovo nije plaćena recenzija, niti sponzorisan video. Zadnjih par dana koristim NordVPN i NordPass. Zašto? Zato što ti servisi meni omogućavaju da sačuvam svoju privatnost i svoju bezbednost na internetu. Zato što se bavim YouTube-om, radim online plaćanja, online kupovine i bukvalno koristim sve moguće društvene mreže. Često mi na mail stižu razni phishing e-mailovi, hoće da me prevare, da me pokradu, kao i većinu vas. Znači, ovaj digitalni svet je postao mnogo gori nego ovaj stvarni svet u kome živimo, bukvalno na svakom koraku. Neko želi da vas hakuje ili da vam ukrade vašu privatnost, tako da sam ja rešio da koristim malo ozbiljniji softver, kao što je ovaj NordVPN i NordPass. NordPass umesto mene kreira jake lozinke i čuva već postojeće lozinke. Bukvalno da ne moram da razmišljam stalno, imam ja neku svesčicu gde to sve pišem, ako ponovo kreiram nešto, prijavljujem se na neki servis, znači NordVPN kreira najjaču moguću lozinku za mene i čuva je mesto mene, ne moram da razmišljam ništa. Ovo radi na svim platformama, radi na Apple računarima, na Windows računarima, radi na iPhone-ima i na Android telefonima. Vi koji volite da putujete, znate da u nekim demokratskim zemljama su zabranjeni mnogi servisi. Geolokacijske zabrane postoje, što za Google, što za društvene mreže. Vi bukvalno jednim klikom možete da promenite vašu virtualnu lokaciju. Znači, ako se nalazite u toj nekoj zemlji, jednim klikom promenite lokaciju vašu virtualnu i nastavite da koristite sve vaše servise. Ovaj softver mesto vas brine o vašoj privatnosti i bezbednosti. Da ne dužimo više, prikazat ću vam realnu recenziju ovog softvera, pa vi sami zaključite da li je za vas ili nije. Ako vas zanima ovo o čemu sam pričao, imate dole u opisu ovog videa linkove ka ovim servisima i ako se registrujete preko tih linkova, tako pomažete rad mog kanala da ostanem nezavisan kao što sam do sada bio. Uživajte u videu. Evo, kada smo skinuli i instalirali aplikacije na naš telefon, evo čisto vidite kako izgleda aplikacija. Kliknemo na NordVPN i kao što vidite ovde lepo piše da nismo zaštićeni, nismo konektovani. Ja ću sad odaberem, na primjer, neku zemlju, evo, na primjer, Južnu Afriku. I pogledajte, u roku od sekunde ja sam promenio virtualnu adresu na Južnoafričku republiku, Johannesburg. Znači možemo da pauziramo servis ili da se diskonektujemo. Ja ću da se diskonektujem. Evo pogledajte, znači ne morate ni da imate neko znanje engleskog jezika. Nažalost, sem velikih svetskih jezika nemamo srpski, hrvatski, bosanski, tako da ne morate mnogo ni da znate. Evo da vidite čisto šta se ovde nalazi, možete da uključite ovde neki anti-malware, da koristite meshnet, evo vam ga NordPass, možete ovde da probate da skinete ovaj Saily, da kupite, na primjer, ako putujete unapred već neku eSIM karticu, tako da ne morate kad stignete u neku zemlju da jurite eSIM, možete već unapred da ga kupite. Eto, videli ste, vrlo prosto, na jedan klik na vašem računaru da dođete na nordvpn.com, da skinete ovu aplikaciju, da odete na nordpass.com, skinete ovde ekstenziju ili aplikaciju za Windows. Ja sam skinuo jedno i drugo, znači ja koristim Google Chrome, evo kao što vidite gore se nalazi ekstenzija za NordVPN, evo kad kliknemo NordVPN, znači možemo da odaberemo državu gde ćemo da se konektujemo, pogledajte koje još opcije ovde imaju. Znači, konkretno, na primjer, ne radi kupujem, prodajem, pa moramo da isključimo, na primjer, kupujem, prodajem iz toga. Znači, ovde kliknemo i ubacimo, na primjer, određenu URL adresu, na primjer, gde nećemo da se primenjuje VPN. Kad kliknemo ovde na ovu NordPass, ovde unesemo naš master password koji smo već napravili prilikom registracije. Ja sam eksportovao iz mog Google Chroma sve, znači, passworde i prebacio u ovaj NordPass i više ne moram da razmišljam kada budem pravio neki nalog na nekoj društvenoj mreži ili na nekom servisu, on će meni automatski da generiše najjaču moguću lozinku i on će meni to da čuva, ne moram više da brinem i tako tim glupostima. Evo pogledajte kako izgleda, na primjer, kad pokrenemo aplikaciju sa desktopa NordVPN-a, malo je bogatije nego sama ekstenzija, evo da vidite, dobili smo, evo kako lepo piše, znači nakačen sam na Srbiju i Beograd, mogu da pauziram ili da se diskonektujem isto kao što smo radili na mobilnom telefonu. Evo sada ću se nakačim na Albaniju, evo pogledajte, u roku od par sekundi ja sam nakačen na virtualnu adresu Albanija, Tirana, evo treba malo 5-6 sekundi i nikakav problem nije, znači da pokazujem virtualnu adresu
da se nalazimo u Kaluđerici, a piše Albanija Tirana. Tako me vide svi sajtovi i svi servisi ovde na webu. Kao što vidite ovde mogu da uključim anti-malware software, da se štitim što se tiče drugih nekih protekcija, da onemogućimo praćenje i reklame. Evo ga ovde meshnet, znači možemo da delimo bez limita naše neke fajlove, ovde piše verovatno 5 GB u ovom planu koji ja koristim, bez gubljenja kvaliteta u tranzitu. Znači možemo da izuzmemo na primjer određene aplikacije iz samog VPN-a ili možemo jednostavno da koristimo potrebi, možemo da palimo i gasimo ili jednostavno ako se nalazite na vašoj Wi-Fi adresi i tu ste sigurni, znači možete da ugasite VPN, evo Dark Web Monitor je aktivan i evo šta se ovde još nalazi, znači meshnet, to ako hoćete da koristite, da sam malo pre rekao, za deljenje nekih podataka između vaših računara i telefona. Evo, možete da probate ovde da, što piše ovde, da probate ovaj Saily, to je da kupite neki eSIM plan. Evo, da ne dajem više, ako vam se svidao video, ako sam vam pomogao, ako želite da probate i vi, rekao sam vam na početku videa, dole u opisu videa imate linkove ka ovim servisima. Ako se registrujete preko mojih linkova, tako pomožete rad moga kanala da ostanem nezavisan kao što sam do sada bio. Podelite ovaj video, komentarišite nešto, ako vas nešto zanima, slobodno me pitajte dole u komentarima. Vidimo se u nekom od sledećih videa, puno pozdrava od Sarpija, ljubim vas brat.